Ja ću sad ovako da krenem u ovaj razgovor, s obzirom da je ovo druga ili treća godina. Mi krenemo da obilazimo ono što je interesantno u Srbiji, naš radio i portal koji imamo, koji je jako posećen. Tako da najpre svratim u Aqua Park. Naš domaćin je Bojan Veljković, upravnik. I ovog jutra, evo čega ću krenem. Bojane, dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli. Da, mi smo došli malo ranije. I ono što me fasciniralo, to je da svi ovi ljudi koji ovde rade, svako zna svoj posao, svako je negde, svako radi, tišina, radna atmosfera. Pretpostavljam da je to, ajde od toga da krenem, jedan od osnovnih razloga zbog čega sve ovo uspeva. Dakle, disciplina i jedan korektan odnos prema ovo vezama. Pa znate šta, mi smo, to uvijek potenciram, prvi akvapark koji je izgrađen u Srbiji 2007. godine i trnovit put je bio. Činjenica da sve to što vidite i što vaši kadrovi i vaša percepcija može da zapazi je nešto što je, ima korene, ima genezu. Počeli smo bukvalno od same sistematizacije radnih mesta, od podele posla, od svega, počeli smo od nule, znači sami pravili taj neki raspored i to je već postala ustaljena šema, ustaljen sistem i to, hvala Bogu, je dobitna kombinacija i dobro funkcioniše. Radno vreme akvaparka je zvanično 10 do 18 sati, međutim, mi smo napravili takav jedan raspored radnog vremena da prva smena radi od 7 do 2, a druga od 2 do 9. Tako da je raspored posla za prvu smenu već normiran, standardizovan, a druga smena je ta koja sve ono što ostane posle kupača, posle 6, sređuje, dorađuje, a ta prva smena samo preuzima neke sitnice koje trebaju onako da se našminkaju i doteraju za Sada je 10 do 10. Ljudi čekaju da uđu, u 10 se otvaraju kapije. Znate šta, mi smo tu i malo i fleksibilni, izvinite što vas prekidam, mi smo malo tu i fleksibilni, kad su veće gužve, mi znamo da pustimo već u 9:15. Znači, trudimo se da idemo u susret kupačima, posetiocima, da budemo dobri domaćini. I evo danas je baš jedan fantastičan dan, pošto mi je deformacija da pratim meteorološka prognoziranja, javljaju 30 stepeni, briljantan dan, jutro nije obećavajuće bilo kad sam krenuo na posao, međutim, sve to ide baš onakvim tokom kako i očekujemo danas, jedan dobar i uspešan dan. Počeo sam od ovih ljudi koji rade, evo ja ću da pomerim kameru da ih snimimo. Koliko je jutro su sedam došlo ovog mladog sveta na posao? Pa znate šta, mi imamo 35 radnika, 35 radnika od 7... Stalno zapošljeno? Ne, 35 radnika koje rade prvu smenu, plus spasioca, 15 koje rade od pola 10 do pola 7. Znači, svi ti spasioci su oni koji imaju urađenu licencu, odnosno položen kurs za spasioca sa validnom, overenom licencom, jer zakon kaže, bez obzira koja je stručna sprema, bitno je da imaš licencu. Može biti doktor nauka, doktor fizičke kulture, ako nemaš položenu licencu, nemaš pravo da radiš kao spasilac. To je nešto što zakon kaže i mora se držimo zakonskih normi. Ovde ima različitih sadržaja, tako da sve to treba obsluživati. Video sam od higijeničara, ovih momaka koji sređuju sve ove suncobrane i sve ono što je ovde značajno do spasilaca. Ima tu različite ponude, kafiće i tako dalje. Dakle, kad krene od 10 sati, evo kreću i tobogan i svi ovi sadržaji da rade, koliko je ljudi ovde, da tako kažem, podignuto na noge da radi? Znate šta, bude preko... Zajedno sa svim ovim pratećim. Znači, sa ovim pratećim, sa restoranom, sa sladoledima, sa spasilačkom službom, sa obezbeđenjem, kroz akvapark cirkuliše u toku dana i preko 100 ljudi. Da, to je prvi deo razgovora, dakle, koliko ljudi. Drugo, prošle godine kada smo bili, onaj brod se radio. Idemo sad na te neke nove sadržaje koje ste napravili. Pa znate šta, sa zadovoljstvom, onako dominantan utisak koji svake godine možete vi da primetite. I opet pričam bez lažne skromnosti jer smatram da su rezultati iza nas i da mogu slobodno, onako transparentno da pričam u svemu tome. Mi stremimo svake godine da uđemo u neki novi sadržaj. Znači da uđemo u neku novu investiciju i sopstvenih sredstava od zarade, rada, akvaparka, da uđemo u neku novu investiciju. Kao što ste videli, prošle godine u planu je bio već duboko u izgradnji dečiji bazen sa brodom. On je gotov bio 5. augusta prošle godine, svečano otvoren. To je bazen koji ima onako
karakteristike, određene performanse, gusara na brodu, vaši kadrovi će da zabeleže bure koje se spušta s određene visine, poliva, kupače, male tobogane. Znači, primarni cilj nam je prošle godine bio dečiji sadržaj. Dečiji sadržaj, mi svake godine, opet kažem, stremimo, želimo proširenje akva parka i iz godine u godinu idemo na sve to. Mi smo izuzetno zadovoljni i posećenošću, imajući u vidu da je juni mesec generalno u Evropi, pa i u Srbiji, bio loš mesec za bazene, tiče temperature, kišovit, baš permanentno kišovit. Međutim, mi smo imali verne posetioce. Vi znate, kao što sam rekao na početku vaše razgovore, smo mi prvi akvapark. Paradigmatičan primer. Ja sam bio veoma tu, mogu reći, slobodno kolegijalan. Kolege i dan danas imam fantastičnu saradnju sa kolegama i iz Sokobanje, iz Bačkog Petrovaca. Znači, ono što je bitno, da mi imamo potencijala za proširenje akvaparka, kao što vidite iz ovih zidova, to je prostor Jagodinskog sportskog saveza, i u zavisnosti od materijalnih sredstava idemo iz godine u godinu na proširenje. Sledeća tema su programski sadržaji. Ovde ima dosta toga. Primarna stvar jeste za nas prevashodno dobra posećenost, odnosno naš odnos prema kupačima i posetiocima, da se oni na našem akvaparku spokojno i mirno i lepo provedu svakog dana. Pored toga što im je ponuđeno bazeni, tobogani, hladno piće, sladoled, veoma kvalitetna hrana za koju mogu da kažem slobodno, mi imamo i različite dodatne sadržaje. Plesni klub La Luna svakog dana, muzičke grupe svakog dana koje počinju sa programom od 12 sati. Po završetku akvaparka, znači u 6 sati, mi imamo te plivačke klubove, to sam vam pričao, plivačke klubove koji su od 6 do 10 sati, plivački klubovi i vaterpolo klubovi imaju treninge, odnosno od pola 7, jer od 6 do pola 7 je taj tajming kad moramo da se sredi, da naši verni posetioci koji su kupili kartu i koji zaslužuju da na jedan miran način izađu sa akvaparka. Posle toga kreće takođe muzički program ili kulturni program. Kažem kulturni program, širi pojam, znači imamo različite pozorišne predstave, recitate, koncerte, različite folklorne grupe nas pohode. Bilo je onih igara na vodi. Bilo je igara na vodi, naravno, bit će i ove godine, uvek u avgustu mesecu. Imamo plivačke mitinge, mi u Jagodini imamo zvanična 3 plivačka mitinga, plivačkog kluba Jagodina 2000, koji je uvek u julu mesecu, za dan grada plivački klub Jagodina, koji je sad imao plivački miting 28. u nedelju, i plivački klub tradicionalno 10. avgusta, plivački klub Aqua 235. Imamo vaterpolo turnir koji je uvek u periodu od 10 do 15, plivački, vaterpolo klub Jagodina organizuje uvek vaterpolo turnir, tako da su ti sadržaj, pokušavamo da sve te prazne hodove, ako mogu tako uslovno i kolokvijalno da se izrazim, popunimo određenim sadržajima, da naši posetioci i uopšte građani Jagodine imaju jedan užitak na akvaparku, imajući u vidu da je temperatura na akvaparku i ovom delu Jagodine uvek niža za 4-5 stepeni u odnosu na reljefno tako, odnosno u odnosu na centar grada, izletište Potok, odnosno Đurđevo brdo, reka Belica koja se nalazi na 100 metara od akvaparka, vodene površine u okviru akvaparka, sve daju u stvari taj poseban opus da se ljudi lepo provedu. E sad, Jagodina je postala grad, turistički centar, i akvapark je, rekao bih, možda i simbol svih tih nastojanja da turisti dolaze ovde. Dosta toga je, što se tiče ponude, već zakupljeno i veoma često za po 7 dana ljudi traže unapred da bi obezbedili sobu. Dakle, jun je bio tako kako je bio, ističe juli, poslednji dan. U ciframa malo da razigramo te brojke. Što se tiče turističke ponude Jagodine, ja ću reći jednu sintagmu. Jagodina je prepoznatljiva na turističkoj mapi Srbije postala zadnjih 6 godina. Nas, ne samo na akvaparku, kad je sezona akvaparka, nego uopšteno gledano generalno, tokom cijele godine pohode, đačke ekskurzije, mi smo u planu i turističke organizacije Srbije jedna od veoma bitnih segmenata u ponudi turističkih agencija, znate. Mi od nekog 20. septembra do 1. novembra u
tom jednom intervalu i od negde 20. marta do 1. juna imamo đačke ekskurzije koje nas pohode bukvalno iz svih krajeva Srbije. Kažem iz svih krajeva Srbije, od Subotice bukvalno do Kuršumlije. Da. I imamo već stalne programski odrađene ovaj ekskurzije, đačke ekskurzije Bosne i Hercegovine i Crne Gore, znači svih uzrasta. Znači akvapark pored svih tih koje hoću da ovaj kolegijalno i da ovaj hoću kolegijalno kažem i da ovaj i sve ostale turističke sadržaje Jagodine pomenem, i zoološki vrt fantastično uređen na 100 metara od akvaparka, i zoološki vrt i muzej voštenih figura, izletište Potok, i ovaj sve su to neki turistički sadržaji koji daju Jagodini bukvalno ovaj karakteristiku lidera u turističkoj ponudi Srbije. Pored banje i svega toga, mi smo ovaj postali turistički lider, mogu slobodno tako da kažem. Konkretno akvaparku u julu mesecu. Akvapark u julu mesecu je, moram da kažem, da smo veoma, veoma zadovoljni. Evo, ja ću samo jedan primjer da dam, mislim da je dovoljan reper. Mi smo za vikend imali preko 15.000 ljudi, posetilaca, petak, subota i nedelja. Znači 15.000, računam i petak i subotu i nedelju, koji su pohodili Jagodinu, to je bilo prepuno. Kadrovi televizije Srbije su snimili, znači da, svi da. svi ovi potencijali što tiče ovaj parkinga i svega toga bili su prepuni. Otprilike koliko je to, recimo nekakvi parametri upoređenja neka, šta očekujete u avgustu? Očekujemo avgust da bude bar za 20-30%, čak i bolji od sadašnjeg ovog vremenskog perioda koji hvalim i koji kažem da je bio fantastičan, jedno prosto razloga što i vremenska prognoza ide na ruku, bez obzira, ja kažem, mnogi kažu da je loše vreme bilo i tako dalje, u okolini su i otvoreni mnogi akvaparkovi, i Aranđelovac i Soko Banja, međutim imamo naše turiste, imamo naše verne posetioce koji nas pohode, koji dolaze kod nas, koji su zadovoljni našim uslugama, tako da mi ne brinemo za našu budućnost. E, to me interesuje, kakva je saradnja sa drugim? Saradnja je fantastična, fantastična, maksimalno kolegijalna. Ja sam rekao malo pre da smo mi bili prvi akvapark, logično da su od nas učili, dolazili, jer mi imamo i sastanke i interne i ovaj, zvanične sastanke na nivou kolegijuma svih akvaparkova, evo, ovaj, česta komunikacija, oni zovu ovaj, za sve ono što, za bilo koju sugestiju kojim je potrebna, ja sam taj koji mi izlazi u susret. Samo pogledamo u avgust mesec, šta možemo skrenuti pažnju da naši gledalci, posjetioci našeg portala imaju na umu, šta recimo od nekih posebnih sadržaja najavljujete za avgust, da li kroz neke kulturozavane programe? Znači šta, kažem, ja sam već pomenuo neke stvari, ono što je primjer, imamo plivački miting Jagodina, plivački miting Aqua 2, 3, 5 u 10. jula, imaćemo najvjerovatnije 11. jula veliki turnir u Waterpolu, to je 11. nedelje, 11. u večernjim satima, imaćemo, još uvek se ne zna termin, ali igre na vodi će sigurno biti, to obično bude između 10. i 15. ovaj avgusta. Da dođu Piračanci da napravi moj ekip. Obavezno, Piračanci su naš verni posetilac kad su ovaj, i deo tima, mogu slobodno tako da kažem, ovaj, na igrama na vodi. Veoma, veoma uspešno. Mi imamo jedno gradsko kupalište koje je tako dosta veliko, ali nema takve sadržaje. Pa s obzirom na ovo dugogodišnje iskustvo, recimo, ako bi krenuli, šta savjetujete prvo da se uradi? S obzirom da postoji i dobra saradnja, Grigorijević i naš Đorđević, direktor sportskog centra, su kolege sa fakulteta i tako dalje. Recimo, savjet našem gradskom kupolištu. U čemu je tajna, pored ovih sadržaja? Dobra organizacija posla i funkcionisanja određene stvari. Veoma bitan segment koji mi stavljamo primat je higijena. Higijena na akvaparku koju sigurno vidite, znači to je najbitnije, to je ulaznica sa sledećeg bod dođe, dobra usluga i osmeh. Najbitnija stvar osmeh, jer ja sam prvi od tih ljudi kad je neko vesel, neko razdragan, i prilaziti sa takvim jednim pristupom, normalno vratit ćeš se opet. Evo ovaj osmeh koji sada vidim na vašem licu, neka bude i poruka Piroćancima i ujedno vaš pozdrav i poziv da dođe u Jagodinu. Naravno, izvolite, znači želim svi posetioci iz svih krajeva Srbije dođu i pohode, i Piroćanci posebno, koji su česti naši posetioci na akvaparku. Hvala vam lepo. Molim.